No, čudo. Baš čudo. Natušilo se kanikad, ma sa sve četiri strane sastavilo. Kana strašni sud, Bože mi sačuvaj. A udarilo je s nebama je drvo i kamen zabijelo u zemlju. Po sreći ja mogu govorit kad sam i do tebe natrapala. Sreća ja, da. Samo pravo da ti kažem, nekako mi je stidno i to. Bojim se kada te nijesam bantovala. Ma kako bantovala, još to bantovala? Ma nema se ni govor od bantovanja, ono. Ima se kod mene gdje prileć, nije palača, ma kuća je. Ima je, hvala Bogu, dosta. Ima, hvala Bogu, ono je istina je. Ama, opet, nekako mi je stidno, znaš, bilo bi nekako lepše da ti je stana, žena ti kod kuće, velim, nekako priličnije i tako. A što? Pa eto, kad nije drugčije. A što, mama? Kad velim, sam si, a ja s tobom, sama, eto. Znaš, zbog sela, svijet, ljudi, znaš kako je. I, brate, velike mi stvari, pa šta to sam sam? A što je do sela, pa valjda te niko nije ni vidio u kući. Pa i da jest, šta onda, Maro? Ma znaš li, Maro, da sam te noća spustio u onom stralkovinu, ma ne bi živu glavu iznijela. Onaj bi te pljusak bio sabra ka mrvicu pijeska. Bi, izgubila glavu, pa i to. Ono, neću reći da sam i ovaj, kako ću reći, gori i to, to. Ma, pravo da ti kažem, baš si se ljudski ponio. Kako da kažem pošteno? Ljudski. A Maro, postelja ti je bora ti dobra stvar. Ravna pa tvrda. Ne grbi se kad liješ. A, široka, uprava zgodna. Oš na njoj, oš se promeškoljit. Hoće se provaljat, Maro, za sve ti je pošteno. A to jest. Pa uprav mi je i neprilično što si zbog mene noćas mora na sjenik. Ma kako je neprilično? Pa neprilično. Ma, nije to ništa. Koliko sam ja puta na njenu čivo. Tadiš, zrka lijepo kao u ljunja. Ono istina, Maro, noćas malo sam mi sa nate i to. Ma znaš, Maro, čovjek je čovjek. A ti si, kako ćeš, Maro, onako, zgodna, onako, široki leđa, onako malo slaninasta, tamar, Maro, ama ne bi ja, Maro, ne bi ni tvojoj svom mužu, imaš ti kamo, hvala Bogu. Moj sinko, svega toga ona više nema. Sve je to sagorila ova vražjana. Eto sad opet vam. Bez toga svega ću ja majkom naći svoj put. Ma kakav put i to? Čuće se već. Pa, na koju će stranu, reci meni. U bunak! Kakav bunak? Kakav voli komedija? O, Bože, pa, Maro! Pa, drugo! Nije nako, od vraga i to. Sinoć noći, više umlen i sačera je pljusa. Sunce, žarko, više i taj pljusa. Šta li, i žena svratila, prospavala evo baš na ovoj postelji, a ja, oša na sjeni. Na sjeni! Pa ti bila i na sjeniku. Bez brata na sjenik, tako ja velim, ako mi je krivo, eno mu ravnice polja široka je. E, zar tako? Tako. Znam ku ciljaš. Ciljam, hvala, tamo će bi naša svoj mir i to. Ne trebaš dugo vikati šta se dereš, otrešću se ti mene. I onako si mi već iz duše i srca iziša, poodavno, a poslije ovog pogotovo. Voljela bi više s vragom bit nek s tobom. Kako znaš, vala, more ti biti, od volje ti je. Dokle li si dočera nekretni sine, tako li si duboko, pa čeraš rođenu ženu iz kuće. Ama, ko je čera, ko? Ko je čera? Ma ni časa više, ni časa, Majo, ja ne ostajem ođe. Uzaj! Sve prvo. Pa kud bi ti svoje kuće? Pa kud bi? Pa kud bi ga da ozrim, a da mu ponavim? Ma idite, pakujte se, ma skačite u bunar, rasipajte se. Samo ajte, ajte, dosta mi vas je više. Ovo je punca. Došao, sjeli. Slušaj, stari. Ja sam ti više ne moga da ne duljemo i da se ne svađamo. Ne mogu više. Klonio sam.
Evo što je bilo. Žena ti je lijepo, sinoć. Amo u kuću svratila, nužda je počerala. Sinoć, išla žena iz mina i udario pljusa. Ma, jebe se meni za tvoj pljusa. Mama, pljuskajte se vi sami kaj do sad. I prez mene. Nego, šta je star? Rašta. Misliš li ti kući? Ja sam kod svoje kuće. Ma ne prtljaj, ne kući se nosi. Meni je moje dijete preći. Neg ja je. Neg i ti vala. Ma ne poznaš me, kući se nosi. Hoćeš ili neću? Neću. Zbilja? Zbilja. Tako? Tako. E, kad je vala tako, onda ću ostati i ja. Idi ga! Biće vala veselo. Ostajte, mama, sad ja, odo ja. A kud morate? Na sjeni. Na sjeni, posi. Ma ne na sjeni, ma idem daleko od vas. Idem preko mora, ma idem u Ameriku, ma idem još dalje, idem u Tursku.